Gledajte Dan uživo u nastavku, ponovo o koronavirusu. Koliko ima testova, da li su svi pouzdani, ko sve treba da se testira, ali i kada će stići vakcina, kojim će se redom deliti i da li su sve vakcine koje se najavljuju jednako delotvorne. Sagovornik N1, Oliver Stojković, genetičar. Dobar dan. Dobar dan. Hajde da krenemo od poslednje vesti, to je da je Velika Britanija prva zemlja koja je odobrila Pfizerovu vakcinu. Čuli smo i za rusku vakcinu koja je u poslednjim fazama, pa evo skoro i upotrebi već neko vreme. Koliko su sve te vesti za vas optimistične i koliko treba da se nadamo da će uskoro da krene masovna vakcinacija? Pa, meni se čini da treba da se radujemo ovim vestima. Dakle, ovako velika brzina dobijenja čak 5-6 različitih vakcina koje su u ovim poslednjim fazama testiranja, u stvari govori o tome koliko je savremena nauka i savremena farmakologija uspešna u kreiranju potpuno novih terapeutika za veoma kratko vreme. Ranije nam je za dobijenje takvih vakcina bilo potrebno više godina, a sada ove nove moderne tehnologije zasnovane na RNK vakcinama očigledno je da skraćuju taj period na nešto što možda nije idealno. Naravno, mi smo evo već skoro godinu dana čekamo nekakvu terapiju za COVID infekciju, ali, kažem, to je ipak veoma ohrabrujuće i ja sam prilično siguran da će već početkom sledeće godine početi masovna, a do sredine sledeće godine i nekakva sveobuhvatna vakcinacija stanovništva. A mislim da je vrlo važno razjasniti da to što se do vakcine ovaj put došlo neuobičajeno brzo u odnosu na neke ranije iskustva i na neke ranije periode, da to ne znači da je ta vakcina nedelotvorna, neispitana, manje... Manje bezbedna, da. Verovatno naš strah najviše se odnosi na bezbednost te vakcine, odnosno tih vakcina. Tehnologije koje su upotrebljene, a 3-4 različite tehnologije za proizvodnju, bar za proizvodnju ovih RNK vakcina, plus još nekoliko proizvođača koji pokušavaju da naprave klasične vakcine, nisu toliko nove da bismo ih mogli označiti kao nebezbedne. Ovo jeste prvi infektivni agent za koji se pravi ovako masovna vakcina zasnovana na ovoj tehnologiji, ali mi se čini da je naše poznavanje, odnosno poznavanje te tehnologije od strane farmaceutske industrije dovoljno da biste izbegle one zamke koje se mogu odnositi na bezbednost. Što se tiče pouzdanosti, odnosno delotvornosti vakcine u smislu sprečavanja budućih infekcija, prvi rezultati jesu pokazali da je ova vakcina veoma produktivna u smislu generisanja imunskog odgovora kod onih ljudi koji su vakcinisani. Dakle, a da li može da se proceni u ovom trenutku, izvinjavam se, koliko će ajte lajički da kažem, vakcina trajati. Dakle, koliko će onaj ko dobije vakcinu biti zaštićen? Ne može da se proceni precizno. Dakle, mi to možemo da izmerimo onda kada prođe neko vreme i kada shvatimo da je vakcina zadržavala imunogenost tokom sledećih, ne znam, 6 meseci ili godinu dana ili 2 godine, ali za to vam je potrebno da prođe tih 6 meseci, godinu ili 2. Znači, ne može unapred da se anticipira to? Nije moguće anticipirati. Moguće je pretpostaviti na osnovu nekakvih prethodnih iskustava, ali to je samo u domenu pretpostavke. Ja nisam vakcinolog, dakle ne bavim se time, već ono što vidim iz naučnih radova koje pokušavam da pratim, jer je dakle, ovo meni iz perspektive biologa veoma uzbudljiv period. Dakle, čini mi se da će ove vakcine, neke duže, neke kraće, ali obezbeđivati nekakvu zaštitu koja se meri mesecima ili godinama.
Da, razumem. Kažete, niste vakcinolog, ali razumite vi nas da praktično svako ko nosi beli mantil je dovoljno kompetentan današnje vreme da da neku informaciju i da podeli ono što zna i što je pročitao, svakako više nego gledaoci naši koji nemaju ta iskustva. Da, ja sam u mantilu zbog toga što sam u svojoj laboratoriji. Beli mantil ne garantuje, naravno. Ali zato ću vas pitati u buduće još neke stvari koje nisu strogo u vašem domenu, a biste mogli da nam pomognete da ih razjasnimo. Pa pre svega, kada se bude vakcina počela da distribuira, govorimo o ogromnim dozama, dakle govorimo o milijardama doza. Da li će one, prema vašem mišljenju, moći da budu ravnomeno distribuirane onima kojima su potrebne ili će doći do neke segregacije na bogate, na siromašne, na one koji su privilegovani, na one koji nisu? Hoćemo li se razočarati u Svetsku zdravstvenu organizaciju? Pa i u organizaciju, dakle, u nas možda. Ja sam razumeo da Svetska zdravstvena organizacija pokušava da obezbedi ravnomernu dostupnost tih vakcina svim državama, dakle bez obzira na njihove bruto nacionalne dohotke, ali naravno da to neće biti moguće. Ja se naravno plašim da će prve vakcine, odnosno da će najzaštićeniji biti stanovnici onih zemalja koje imaju velike bruto nacionalne dohotke, u tom smislu veću platežnu moć, ali se isto tako nadam da će etičnost svetska biti i na kraju krajeva da će farmaceutska industrija razumeti da ostavljanje džepova tih džepova infekcije u onim slabo razvijenim zemljama biti konstantna pretnja za čitav svet i da se jednostavno ta vakcinacija mora obaviti istovremeno u svim zemljama bez obzira na njihov bruto nacionalni dohodak. A gde je Srbija u celoj toj priči? Gde smo mi? Gde je naš region? Jesmo li mi u kategoriji zemalja koje bi mogle najpre da dođu do vakcine? Evo, naše rukovodstvo obećava da ćemo biti među prvima koji će doći, pa ne samo do jedne, nego do svih vakcina. Da li je to realno s obzirom na tu veliku potražnju i na ovo što ste malo čas rekli, na tu nesumnjivu podelu na bogati i siromašni svet? Iskreno da vam kažem, ne znam. Meni se čini, naravno, da svaka vlast, pa i naša, bez obzira na njihove motive, se trudi da obezbedi što više i što ranije, što povoljnije, jel, vakcine. Ja takođe verujem da je istinita ona tvrdnja koja kaže da se neće vakcine uzimati iz jednog izvora, mini grip. Vakcine za grip ne uzimamo iz jednog izvora, već iz najmanje dva. Mi sigurno nećemo dobiti. Dakle, treba uzeti, naravno, sa ogromnom dozom rezerve sve ono što čujemo od političara, to su na kraju krajeva apsolutno političke izjave koje sa realnošću po pravilu nemaju nikakvih dodirnih tačaka, one su uvek po svojoj prirodi propagandne. Ali ja se nadam da će, bez obzira na takve najave koje jesu političke, ono što jeste realnost u svim zemljama, pa i u našoj, u svim zemljama ovakvog niskog bruto nacionalnog dohotka kakav je naš, pa i u našoj, u nekom trenutku početkom, u prvoj polovini sledeće godine, te vakcine biti obezbeđene najpre za one najosjetljivije slojeve stanovništva, one kojima je potrebno najpre obezbediti te vakcine, a to su, ne znam, lekari, zdravstveni radnici, oni koji su najizloženiji, policajci, graničari, i tako dalje. Ljudi koji su iz državnih službi, a stupaju u kontakt sa ogromnim brojem ljudi koji u tom smislu su u najvećem riziku da budu inficirani i da u najvećem riziku da dalje tu infekciju prenose, a da će potom i ostale te osetljive kategorije stanovništva biti vakcinalno zaštićene. Da upotrebimo analogiju iz aviona, prvo stavite masku sebi, pa onda osobi pored vas. Da. Dakle, te strategije o tome šta se, kojim se redosledom vakcine daju, ja sam siguran da postoje, te strategije neće biti za COVID drugačije nego što su za bilo koju drugu vakcinu koja se daje.
stanovništvu za zaštitu od ovakvih, od ovakve vrste infekcije. E, a dok čekamo do masovne vakcine, da čekamo na masovnu vakcinaciju, ono što jeste svakodnevni izazov za svaku državu jeste i testiranje. Evo, najnovija vest je da je rečeno u Srbiji da nema potrebe da se radi testiranje nakon 15 dana od utvrđivanja da je neko COVID pozitivan. Je li to po vama pokazatelj da nema dovoljno testova, da mora da se racionalnije troše, a ponovo sve zbog i onih brojki koje vidimo svaki dan, da se mnogo više hiljada testova danas dnevno upotrebljava i troši nego što je bilo ranije? Ne. Dakle, stav da nije neophodno ponovno testiranje, odnosno pretestiranje pre nego što neka osoba kod koja je prethodno potvrđen virus bude puštena u zajednicu, odnosno da izađe iz samoizolacije, takav stav je Svetska zdravstvena organizacija navela i preporučila još u, čini mi se, maju mesecu ove godine. I to je stav koji nije se menjao u preporukama Svetske zdravstvene organizacije. Dakle, ne 14 dana, već 10 dana nakon početka simptoma ili 3 dana nakon posljednjeg simptoma COVID infekcije, ta osoba se smatra dalje nezaraznom, odnosno bezbednom da se pusti u opštu populaciju. To praktično znači, ako imate simptome COVID infekcije 15 dana, onda sigurno nećete odmah 14. dana od početka simptoma biti pušteni iz samoizolacije, već mora da prođe još 3 dana nakon poslednjeg dana u kome ste imali simptome da bi se ukinula samoizolacija. To su pravila i čini mi se da ona jesu jednim svojim delom kreirana od strane Svetske zdravstvene organizacije kao odgovor na nedostatak testova na svetskom nivou. A zar nije bolje testirati se češće? Evo, vidimo, ispravi primjer Slovačke koja je maltene testirala celokupno stanovništvo, dakle da bi smo bili sigurni. Bolje je testirati se češće, ali je bolje ako imate, ne znam, 100.000 testova za danas, bolje je testirati one ljude koji su bili u kontaktima sa potvrđenim slučajevima, nego testirati one ljude koji treba da izađu, kojima je prošlo 14 dana i nemaju više simptoma. Dobro, dakle, testovi su ograničeni, broj testova je ograničen. Jel, mi imamo dovoljno testova, da li vi znate, s obzirom to, evo, premijerka je rekla se 12.000 testova dnevno, PCR testova dnevno iskoristi, to je negde oko 360, grubo gledano, 1.000 testova mesečno. Ja nemam neposrednu informaciju da li testova ima dovoljno. Meni se čini, dakle, aj to lako da vam kažem, mi na Institutu za sudsku medicinu svakog dana sa tela koje nam se dostave, uzimamo uzorke, šaljemo u patut koji dalje distribuira u laboratorije koje obavljaju ovo testiranje. Tokom leta se čekalo po 5, 6, 7 dana da nam rezultati tih testova budu vraćeni. U ovom trenutku mi dobijamo dan za dan. Dakle, čini mi se da ne postoji nedostatak testova ili drugih kapaciteta u laboratorijama, to vidimo što, ne znam, u vatrenom oku je bilo, su tokom leta radile 3 smene, u ovom trenutku rade 2 smene i oni nemaju potrebu za većim brojem testova. Ne šalje im se više. Meni se čini da je problem u ponovu definiciji slučajeva. Dakle, čini mi se da je neophodno povećati obuhvat na izvoru, a da u ovom trenutku kapaciteti za testiranje u našim tim laboratorijama koje to obavljaju mogu da zadovolje, čini mi se, i veći procenat. Jel to znači da bi trebalo testirati i kontakte? Ako neko dođe pa prijavi da je bio u bliskom kontaktu s određenim osobama, da i njih treba? Apsolutno. Dakle, ne samo kontakte. Znači, postoje, ajde da kažemo, 3 nivoa testiranja, 3 vrste testiranja. Jedno su ovi dijagnostički testovi, dijagnostičko testiranje koje podrazumeva upravo to da se testiraju ili ljudi koji imaju simptome, ili ljudi koji su bili u kontaktu i još uvijek nisu razvili simptomi. To su dijagnostički testovi. Pored toga postoje ovi testovi za pretrag ili screening testovi,
to su ljudi koji nisu bili u kontaktu, nisu bili, nemaju simptome i njih treba testirati. I na kraju postoje ovi testovi za nadzor, surveillance testovi, gde praktično jedan deo opšte populacije treba testirati čisto da se vidi na koju stranu ta infekcija, odnosno epidemija ide. U ovom trenutku mi ne radimo dovoljan broj dijagnostičkih testova. O tome nam govore brojke koje pokazuju da je procenat pozitivnih rezultata testova preko 30%. A zašto je to tako? Zašto se ne radi dovoljno? Ne znam. Dakle, da, prvo ne znam je da li su ove brojke istinite. Vi danas imate na društvenim mrežama očiglednu demonstraciju da brojevi koji se nama prikazuju su izgledaju kao da su nasumično kreirani. Matematičari koji se time bave su videli da jednostavno ti brojevi se previše previše retko završavaju na nulu, pa im izgleda kao da su ti brojevi kreirani. Dakle, mi kad govorimo o ovim brojevima i kada treba diskutujemo o tome da li su testovi, da li se testira dovoljno, osim što znamo da se ne testira dovoljno jer vatreno oko radi u dve, a ne u tri smene koliko bi trebalo, pretpostavljam i Batajnice i Torlak i sve druge laboratorije, nisu uključene ni laboratorije koje imaju kapacitet. Evo, ova laboratorija u kojoj se ja sada nalazim, koja je nedavno opremljena zahvaljujući donaciji Nemačke ambasade, mi imamo kapacitet da testiramo, nismo uključeni. Dakle, ni druge laboratorije medicinskog fakulteta nisu, privatne laboratorije nisu uključene. Sve to očigledno je da se ne testira dovoljno iz tog razloga. Dakle, tako možemo vidjeti da se ne testira dovoljno, ni oni kapaciteti sa kojima raspolažemo nisu uposleni u punoj meri. A naravno, ovaj broj je veoma uznemirujući. Dakle, da biste vi mogli da kažete da držite epidemiju pod kontrolom, taj procenat pozitivnih slučajeva, pozitivnih testova treba da bude manji od 5% i da on takav bude tokom 14 dana. To je nekako pravilo koje poručuje Svetska zdravstvena organizacija. Mi u ovom trenutku u laboratorijama se govori o tome da je oko 50 do 60% pozitivnih. To što vidimo na televiziji, to je oko 30-35% prijavljenih pozitivnih slučaja, pozitivnih testova, ovo što svakodnevno dobijemo. Ja zaista ne znam da li su ti brojevi istiniti, ali ne vjerujemo u njihovu vjerodostojnost. Gospodine Stojković, evo, vi ste sada rekli da sumnjate pomalo u te brojeve. Znamo da zdravstveni sistem ima brojne probleme i bez stvaranja animoziteta i nepoverljivosti između lekara sa jedne strane i zvaničnika, pa i dela lekara iz kriznog štaba sa druge strane, ali to je nešto što postoji kod nas. I to je možda i jedna od specifičnosti Srbije, da postoji to nepoverenje i taj, pa reći ću ponovo, animozitet između lekara i onih koji su nadležni za kontrolu ove epidemije. Koliko to dodatno otežava problem? Pa, čini mi se prvo da nije apsolutna specifičnost. Evo, juče ste u Grčkoj imali da je tužilaštvo započelo sa istraživanjem, odnosno istragom tužilačkom, da se vidi da li je njihov, ajde kažemo, krizni štab lagao, filovao ove baze podataka lažnim informacijama. Dakle, to nije potpuni specifikum naše zemlje, jedino što u našoj zemlji je to je moderna sad reč, brutalno se ti podaci očigledno fingiraju. To su vaše kolege iz Birna još letos pokazali. Sa druge strane, svako ko o tome progovori, a nosi taj beli mantil ili stetoskop oko vrata i član je te zajednice zdravstvenih radnika kojoj ja ne pripadam, ja sam nastavnik na fakultetu. Dakle, svi ti pojedinci, a poslednji put smo videli to sa doktorom Panićem iz Kraljeva, prolaze kroz neku vrstu, kako bih rekao, toplog zeca, odnosno
doživljavaju napade na isti onaj način na koje su vaše kolege u martu i aprilu mesecu ove godine, mislim na, na vašu koleginicu Anu Lalić, proživljavale, ona je još više nagrabusila sa tim, sa tim hapšenjem, ali u svakom slučaju to ima samo za cilj da i one retke lekare koji se usuđuju da, da nešto progovore, da ih praktično učutkaju. I kakve posledice tako, onda toga... Da, isto, ne znam, u Americi isto tako imate pojedinačne slučajeve u kojima ljudi koji su otpušteni zato što su progovorili o nečemu, o nekim zdravstvenim problemima u sopstvenim zdravstvenim organizacijama, takođe trpe određene konsekvence. To je, nije to u potpunosti specifikum naše zemlje, ali je na kraju krajeva nas najviše boli. Dakle, mislim, mene lično mnogo više boli sekira i ugrožava kada neko, na primer predsednik države, dozvoli sebi da, da, da napadne nekoga lekara ili novinara ili ne znam radnika u, u javnom komunalnom preduzeću koje se bavi ukopom, dakle samo zato što je neku, svoj, neku informaciju do koje je došao ili neku svoju ocenu izneo u javnost. Mi na fakultetu, na univerzitetu smo u ovom trenutku prilično zaštićeni, tako da ja, kako bih rekao, mogu da, ne osjećam se ja lično ugroženim, ali želim da pružim svu vrstu te neke solidarne podrške svim onim svojim bivšim studentima, lekarima koji su, koji bi da izađu u, u javnosti da kažu kako se, kako se situacija u ovom trenutku dešava, jer mi se čini da je najbolja borba protiv pandemije borba istinom, a ne poluistinama ili blatantnim lažima. A zbog čega mislite da se sve te kritike koje lekari upućuju doživljavaju kao napad, kao atak, kao neka vrsta neprijateljstva prema i kriznom štabu i prema vlastima? Mislim da biste to morali da pitate nekog psihologa. To je, kako bih rekao, to, meni to je neka vrsta ludila. To je način na koji se sve u našoj zemlji interpretira. Dakle, svaki stav koji bilo ko izgovori, a koji se ne podudara u potpunosti sa onim što je na Pinku ili na RTS-u prezentovana istina, doživljava se kao napad na državu, napad na telesni integritet nosilaca najviših državnih funkcija i pokušaj njihovih atentata. Zašto je to tako? Ne znam. A kakva posledica može da bude kada govorite... Da, da, možda je treba izbjegavati teške reči koje nisu, da, kažu, za svaku priliku. Kažem, kakve posledice, to je možda i ono što je važnije, treba reći, kakve posledice mogu da budu kada ne postoji ta vrsta dijaloga, slušanja, nekih saveta koje bi mogli da budu korisni? A posledice mogu da budu pogubne, jer ukoliko vi nemate poverenja u ono što vam se saopštava od strane državnih organa, a prezentuje, a treba da prezentuje nekakve podatke zdravstvene, vi sutra kada te vakcine dođu ili kada dođe neka, neki drugi neki drugi način za zaštitu stanovništva, vi u to više nećete imati poverenja. Mi u ovom trenutku nemamo poverenja u to da bi zatvaranje naše države, zatvaranje građana u sopstvene stanove, dakle, ili policijski čas, ili potpuni lockdown, kao što se dešava u Francuskoj ili u Belgiji, dakle, da bi to doprinulo da se ovaj talas ublaži i, ili umanji ili da se razvuče. Dakle, zbog toga što se mi osjećamo kao da, da su nas
na kraju krajeva mi znamo da su nas lagali, mi više ni u te očigledne stvari kao što je nemojte da izlazite napolje, nosite maske, vakcinišite se kada za to bude prilike, mi u to više nemamo poverenje, jer kada vam to, kada vas 100 puta slažu po bilo kom osnovu, onda od tih ljudi više ne možete ni onu očiglednu istinitu informaciju da prihvatite kao sam. To je veliki problem. Gospodine Stojkoviću, hvala vam najlepše što ste govorili za N1. Hvala vama. Bila je ovo naša tema dana, vi ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama.